Ovo je nalepio bez veze. Gledaj gume. A koji ste gume? 165, jel? Znaš šta si rekao kad si najišao? Najjačije. Najjačije su. Ja tebe znao Arči! Pa šta, hoćete gledate po sebe vas usta, a lepo da gledate po sebe. Šta je to organizacija? Može ja se? Isto se vidi Lija jedno. Thank you.